Pa mi, znači, od tih planova nismo odustali. U Veliko se sprema još jedna proizvodna hala, znači tamo su radovi u toku i ona će vrlo brzo da bude gotova. Znači, to se radi kompletna obnova tog proizvodnog pogona od poda do plafona. Pri kraju smo tih radova i paralelno s tim imali smo u planu, znači, izgradnju naše sobstvene energane, tako da smo u ovom periodu, to je malo duži period, pošto je potrebno da se obezbede dosta dozvola, to smo, znači, isto završili, skoro smo završili sa tim svim dozvolama, kompletna papirologija je obezbeđena, sada je, znači, praktično ostalo samo da se krene sa izvođenjem radova. E, sada, s obzirom da nailazi taj zimski period, vidjet ćemo da li ćemo da krenemo sada ili ćemo da se čekamo proleće da napravimo i sopstvenu energanu. A ova hala će vrlo brzo da bude gotova, znači ponovo sve zavisi od same situacije, da li ćemo do kraja godine da upošljavamo nove radnike ili ćemo da se čekamo isto i sa upošljavanjem da se to s proleća krene. Kaže, vidjet ćemo, još uvek se to vlasnik i kompletno rukovodstvo procenjuju, pa ćemo da vidimo.